Ćao drugari, kada vidite aerodrom Nikola Tesla u pozadini, sigurno sam da znate zašto se ovde nalazimo. Očekuje nas još jedna evropska avantura i još jedno evropsko gostovanje, ujedno i poslednje u 2020. godini. Kao što znate, prošli smo u narednu fazu takmičenja Lige Evrope, ali ostalo je da se odigra još jedna utakmica, zato mi putujemo za Češku. E sada, sigurno sam da vam je čudno zašto krećemo po mraku. Dakle, mi smo trebali da krenemo jutros u 10, međutim Češka Republika je tražila neke dodatne testove, tako da krećemo u 6 popodne sa našeg aerodroma. I ono što je interesantno jeste da ćemo po dolasku u Češku morati ponovo da se testiramo i da sačekamo rezultate, tako da bit će jako interesantno, dosta neobičan vlog, dosta neobično putovanje, a ja se nadam da ćete vi uživati sa nama i da će sve biti u redu na kraju. Ja sad idem da pronađem Anastasiju, s obzirom da sam rešila da ovu najavu snimim bez nje. Idemo dalje. U drugari, pronašla sam Anastasiju, ali sam odlučila da je na ovom putovanju ignorišem. Tako da ću ja sama da snimam, pa ćemo vidjeti kako će se to na kraju završiti. Sledeći pada. Velja i ja smo tu, mada i Gavra, ali Gavra nam fali, on nije s nama, tako da... Ajde da vidimo prognozu. Velja i ja, dogovorit ćemo sad u avionu sve, pa ćemo vidjeti u Češkoj šta će biti. Samo da meni bude upaljen opet telefon, kao i svaki put. Bože moj, to se podrazumeva. Prvi put na evropsko gostovanje, gospodin Stefan Kojić. Očekivanja su velika. Da li znate da možete da ostanete u Češkoj ukoliko ste pozitivni? No, pa to mi moji prethodnici koji su ušli umjesto mene nisu rekli. Dobili ste sjajnu priliku da putujete sad. Ne, debi u pravom smislu. Debi u pravom smislu. Biće jako zanimljivo putovanje, nikad zanimljivije. Možda vama ako ja ostanem, to bi baš bila fora, ali verujem da će ovaj... Pa se to neće desiti, jer u suprotno očekujte onda vlog 10 dana u karantinu. Imitirati.
Ne čuje, ne čuje, dobro. Tu je i pop, spava kaju. Krle. Krle, gde je Uno? Dobro veče iz pilotske kabine. Ile Palesića se obraća. Pre svega, moje lično ime i odmah sve što je odmah sa ne. Ovo od srca, udačnije čestitke. Diego, ne, to je pop. Ko je to? Pop. Moj zadatak kao pop. U Pragu, drugari, stigli smo u Prag. Ono što nas sada očekuje jeste pasoška kontrola. A nakon toga, onaj, da kažemo, malo nezanimljiviji deo, bar do nas, uputit ćemo se do mesta gde ćemo biti testirani. Nadamo se da će tamo biti sve u redu i da nećemo imati nikakvih problema. A potom se selimo u hotel. Tačnije, putujemo putujemo za Libre. Reci se. O, najveće, lakše. Jeste to krenuli proti mene? A, jesu svi po svoga snimka. Da nisi saobraćajno nešto će doživio. Ne, ne, nije tako, nije tako. Ne. Evo vidi ono snimanje pre njoj. Snimanje koljena, majko, mila. Sve u redu sa krvom, nešto pozitivno, nešto pozitivno pred utakmicu. Koji zaspanat izlaziš u redu? Da, pa kad si ga upozorio, to ne. Nije majke, ko ne. Se ja čupa. Se ja čupa kako sam plašio. Videla sam, nažalost jesam. Ali imam dva pitanja. Prvo, jesi li spreman, pošto je to prošli put donelo sreću? Uvek. Uvek. Utakmica nema rezultatski značaj, ali idemo na... Hvala Bogu, tri boda i pobedu. I za kraj, nećemo imati, to jest vi nećete imati trening pred utakmicu na njihovom stadionu, koliko će vam to otežati? Mislim da vam neće otežati, iskreno. Otići ćemo isto sutra ujutru da odradimo tu neku malu aktivaciju, tako da ćemo vidjeti šta teren i biti spremni, jel te, za utakmicu. E, sad možeš da nastaviš da prevrćeš očima. Slobodno, slobodno, slobodno. Navikli smo na tvoje prevrtanje očima. Otaj, desni punč. I kao što vidite, stigli smo do mesta gdje ćemo se testirati. A nakon toga nastavljamo put ka Libercu. Šta kažu, Anja? Kažu da nisu baš nježni ovdje u Češkoj. Veljko se uplašio, verovatno. Veljko je posljednji u tebi. Neću da razgovara sa nama uopće. To je čuveno. Samo prevrće očima i to je to. To znači da nas kulira. Pa da, to znači da nas kulira. Nema veze. Kažu da nisu baš nežni. Vidjet ću. Nadam se da jesu.
Milove, kako je bilo? Odlično. Što plačeš? Što plačeš? Auka, da se rupa. Neka ruka, vidjet ćete kad uđete unutra kod gospodina. Danje su dosta. Nije strašno. Nije strašno. Nije strašno ako imaš dobru četvorku. Čekaj, da je popis. Tebe je nosak. Nek vradi moju plombu, samo reći. No ne, jel ima jedna ili dve? Šta? Jel jedna ili dve? Dve. Dve, koja boja? Dve nozdrave, jedna tu i tjena. Dve gospođe? Da, dve gospođe. Jedna piše, druga radi testove. Znači ne može da se izbjegne niko. Hajde, devojke, hajde, sad ću ja vas da snimam, a vi da krenete. Ne, ja stvarno toliko stražim. Ma ne. Navikli smo, ovo je 28. put. Da vidimo. Opusti se. Ne pošto se. Ne. Mnogi su imali traume od ovoga. Ajde da vidimo, Tamara je hrabra. Ja nisam. Ja, možda je to. E, ima doktor. Možda je doktor. Here is the doctor. I dakle, ja sam završila. Bilo je neprijatno, ali da vidimo Anju. Eto, videli ste reakciju. Završila smo. Sada ću sačekati Anastasiju da izađe i nastavljamo put ka Liberecu. Mislim da je vreme da odje više misiju. Evo, prepusti Tanju nekako. Tanja, da li imaš još nešto da dodaš? Pošto ništa nisam čula, ja imam da dodam doviđenja. Laku noć, hvala vam što ste bili sa nama. Odnosno njima.